Cvećarstvo je ona delatnost koja u Srbiji poprima sve moderni pristup. Interesantno je da proizvodnju rade najčešće ljudi koji su tranziciona šteta, ostavši bez državne službe ili oni koji nikada nisu uspeli da uknjiže ni dan staža. Nestajali su veliki giganti koji su za sobom ostavljali brojne porodice bez osnovne egzistencije. Sa par tunela, bez iskustva, oni najuporniji i najizdrživljiji, spremni na učenje i nesenicu, uspeli su da povećaju kvalitet i površine. To je karta za siguran plasman i nastavak tradicije. Iskustvo porodice Čolović iz Kraljeva je upravo jedna od takvih primera. Cvetna oaza ove porodice spremna je za sezonu koja kasni, jer se ranijih godina cveće uglavnom prodavalo do Đurđevdana. Pa, krenula je sezona ok, samo što je malo se, znači, početak prodaje pomerio na nekih, bogami, 15-20 dana. Prodavalo se i tada, ali ne u tom obimu kao sada. Zima kao zima bila veoma teška, duga. Pojedinim vidite i sami da uveče se malte ne loži, mi još naravno više ne ložimo, a ogrva je potrošeno veoma mnogo. Šta će biti na jesen, kako će energenti, da li će skupiti, da li neće skupiti, to niko ne zna. Sezonu ćemo verovatno završiti, nije loša sezona, cene su malo porasle nagore. Mušterije se ne žele, verovatno zato što sami su svesni situacije u kojoj se sada trenutno nalazimo, a za jesene ne znamo, zaista ni mi nismo svesni šta će biti i kako će biti. Još uvek, naravno, napravite planove shodno situaciji i svetskom tržištu i skupljih derivata, to sve povlači jedno za drugo, jer znam i da su vama inputi skuplji od vezica, saksija do đubriva zemlje, sve je otišlo i to negde 30-50%, što nije malo u odnosu na neku proizvodnju. Kako planirati dalje? Jer vi ne možete opet našem tržištu da ponudite saksiju od 500 dinara ako znate da se razmišljaju za 350. To jeste, tako kao što kažete, ali mi uvek moramo da planiramo proizvodnju napred. Mi, na primjer, već ugovore pravimo za jesen, već smo ih napravili u januaru mesecu, znate. I onda mi sami ne znamo. I ovo sada i ovo što smo radili, bilo veliko znak pitanja da li će krenuti prodaja i kako će krenuti prodaja. Cveće je luksus. I cveće ne morate da kupite. Tako da, za sada sezona će se završiti, a mi već planove moramo da pravimo sada. Dakle, kako smo čuli, jesen je neizvesna, ali dalje se mora jer su svi ukućani uposleni u ovoj maloj fabrici cveća. Dakle, ovo im je osnovni izvor prihoda, koji za sada uredno primaju, budući da je prodaja, baš kao i nabavka, uglavnom ugovorena, što će reći za poznatog kupca i sigurno tržište. Nema tu neke promene, malo je bilo problema sa fiskalnim kasama, kako će se prodavati na pijaci, da li će se koristiti fiskalne kase ili ne, pa je tu malo, što se tiče preprodavaca, bilo malo otklona, ali sad je to sve već ušlo u kolotečinu. Mi ne prodajemo na pijaci, prodajemo ovde i sva prodaja nam se zasniva u Plasteniku, blizu smo grada, tako da maltene ovo je kao mali garden centar. Bez poverenja i kvaliteta nema ni profita. U ovakve objekte dolazi se iz ljubavi, znatiželje i potrebe. Njihovi kupci nisu profesionalci, ali podjednako dele zajedničku opsesiju, a to je cveće. Ovde, kažete, dolazite koji put? Ove godine treći put, a dolazim svake godine, već unazad, ja mislim, skoro 10 godina, ne znam nija otkad. Bili su još mali, nisu bili ovako prošireni, još su bili sa malim Plastenikom. I iskreno rečeno, prvo zadovoljan sam izborom, ekstra ljubazni su. Što hoće da objasne, da razjasne. Jer ipak mi koji se ne bavimo tako cvećem, ne znamo šta voli sunce, šta ne voli hlad. Mislim, normalno je. Što se to meni ekstra kod njih sviđa. Nemam, jednom rečju, hvala im za sve. Što i moje dvorište bude lepo. A koliko otprilike imate, vodite neku evidenciju, koji je to broj biljaka koji imate, ili to sezonski menjate? Ne znam. Od narcisa pa redom. A još pre narcisa imamo neke male kačunci, ne znam kako se zove. Oni su jako, jako sitni, ali cvete je mnogo lepo. Dobro, vama to ljubav ili razonoda? I jedno i drugo. I uživanje za oči. Užitak je to.
Hvala. Najviše volim proleće kad se procveta. Izađem na terasu, pijem kafu i gledam drveće kako u cvetu. To mi je užitak, ekstra. Ne bi dala to za 5 stanova u gradu. Od neuglednih malih tunela do ovih brodova trebalo je mnogo rada, učenja i odricanja. Danas godišnji isporuče u 3 do 4 serije na stotine hiljada jedinica. E, to je ta priča. Neka se zato i vama posreći, pa makar u bašti i na terasi sa par biljaka.